Ja sam ovde pripremio čitave dosijeje za pokušaj otimanja srpskih prostorija u Bošnjačkoj mahali, dakle, i tu su različitim trikovima pokušali to da provedu u delo. Pokušali su to juče pre nego što su pritisnuti od strane kako Evropske unije, tako i Sjedinjenih američkih država morali da odustanu do tobož 14. pa će to onda opet uz pretnju da izvedu 15., 16., 17., bilo kojeg dana koji dolazi posle datuma dijaloga, dakle, pokušali su da uvedu svoje policajce, da uplaše prisutne, da uplaše zaposlene, da ih time isteraju, izguraju iz zgrade i da onda kažu, pa evo, ti ljudi su sami napustili zgradu, mi smo je sada zauzeli. Svakoga dana režim Aljbina Kurtija, verovatno i on lično, ali da ne zaključujem na takav način bez dovoljno dokaza, dakle, ne bave se ničim drugim već maltretiranjem i progonom Srba. Naravno, uvek se postoje pitanje šta je to što može da bude naš odgovor. I zato se trudimo da taj odgovor bude uvek umeren, smiren, racionalan, razuman, ali uvek i dovoljno snažan i dovoljno jasan i dovoljno čvrst da naš narod na Kosovo i Metohiji može dobro da razume šta je poruka njihove države Srbije i šta je to što mi možemo da učinimo. Ne moram da objašnjam nikome, čini mi se u Srbiji sam usijanim glavama da su nama ruke prilično vezane, a da i u takvim uslovima se trudimo da pronađemo bezbroj načina kako da pomognemo našem narodu. To iseljavanje institucija, očigledno je će Kurtijev režim nastaviti, ali u svakom slučaju naš narod će gledati kako da se toj meri demokratskim i mirnim sredstvima suprotstavi. Mi u sredu ili u četvrtak idemo u Brisel na razgovore sa prištinskom delegacijom. To je za nas obaveza, zato što smo uvek smatrali da je dijalog jedini način kako se problemi rešavaju, a problemi se nagomilavaju i ja ću vam samo neke od problema istaći i govoriti o njima. Dan pošto je generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg rekao, da očekuje i značajne konsultacije za bilo kakve akcije KBS-a i kosovske policije koje bi mogle da utiču na bezbedonosno okruženje na severu Kosova. Albanski policajci su upali u fabriku Ivo Lola Ribar Alati u Zubinom Potoku, zauzeli, zapečatili, to je stara fabrika, u njoj nema nikakvih novih mašina, niti bilo šta slično, ali je to bio još jedan pokazatelj, još jedna njihova želja da dokažu kako njihovoj sili nema granica i kako mogu da čine sve što hoće, uprkos i onome o čemu je govorio generalni sekretar NATO-a.